Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić poručio je danas da je važno da ljudi rade, jer tada manje brinu o drugim stvarima, a više o budućnosti. Vučić je na polaganju kamena temeljca za fabriku tekstila u Draganićima kod Raške istakao da je reč o investiciji vrednoj 9 miliona evra, za koju je novac poklonio Kalif bin Zayed Al Nahyan. Povećanje plate i penzija sada je izvesno i odluka o tome biće doneta u narednih 2 do 3 meseca, najavio je u Raški polažući kamen temeljac za fabriku tekstila premijer Aleksandar Vučić. On je govorio i o suficitu u budžetu i, kako kaže, dobrom rezultatu od 115 milijardi dinara. Međutim, za dobru ekonomiju potrebna su nova radna mesta. Ja znam da će ljudi da kažu, a šta ja imam od toga? Ja ću lako na to da vam odgovorim. Bilo je potrebno vaše strpljenje i trpeljivost, a sad sledi i povećanje plata u javnom sektoru, pored povećanja plata u privatnom sektoru, sad slede nagrade i naknade i penzionerima, i svi će ljudi polako ali sigurno moći da osjećaju boljitak. Ali će moći da osjećaju boljitak kada nam finansije javne budu na čvrstim nogama. Da nismo uradili teške reforme, da nismo pravili poteze koje niste voleli da vidite. To ne bismo imali. Zato ja kažem da ne podnosim laka rešenja. Objekat koji bi trebalo da bude površine 11.500 kvadratnih metara, a vredan 9 miliona evra, poklon je fondacija šejka Kalife bin Zayeda El Nahjana. Ponosan sam na prijateljstvo sa šejkom Muhamedom. Ponosan sam na to prijateljstvo. 9 miliona evra dolazi vam ovde njegovog novca. Njegovog novca. Ne našeg, ne vašeg. Njegovog novca da bi ljudi ovde iz Raške mogli da rade. Građani su zahvalni jer sada, kažu, mladi neće odlaziti iz Varoši na Ibru u veće gradove. I ovo što se radi ovde je dokaz da vlada Republike Srbije ne vodi samo uskogrudu politiku i politiku razvoja gradskih centara, već celokupne teritorije Srbije. Tako da svako otvaranje novih radnih mesta i pojava novih investitora izaziva ovde veliko poštovanje ovih građana. Jer stvarno ovde zaslužuje i ova naša mesna zajednica Milatković koja ima dosta mladih ljudi zaslužuje da nađu ovde uhlebljenje i da ostanu ovde da žive. Fabrika tekstila biće udaljena 3,5 km od Raške prema Novom Pazaru starim putem i ovde će na posao svakodnevno dolaziti oko 400 radnika. Ova brojka je veoma važna za varoš kao što je Raška.